imaš 10 sekundi da mi otvoriš kapiju. Nemam letve, znači odnali su letve, nemam tamo. Eno su letve tamo. Ajde, izvršite na veliku kapiju. No, ne, ne, neću, otvori mi kapiju. Otvori mi kapiju. Otvori mi kapiju. Otvori mi kapiju. Dođi, otvoriš. Otvori mi kapiju. Otvorit ću, dođi. Otvori mi kapiju. Ne prelazim, otvori mi kapiju. Otvori mi kapiju. Ne zanimaš me, otvori mi kapiju. Dobro, ne zanimam te, smiri se. Otvori mi kapiju. Otvori mi kapiju. Otvori mi kapiju. Smiri. Kapiju mi otvori. Hajde, povrati. Kapiju mi otvori. Otvori mi kapiju. Otvori mi kapiju da izađem! Kapiju mi otvori! Kapiju mi otvori da izađem! Otvori mi kapiju! Nema letve! Otvori mi kapiju da izađem! Otvori mi kapiju! Kapiju mi otvori! Otvori mi kapiju! Otvori mi kapiju! Kapiju mi otvori! Otvori mi kapiju! Otvori mi! Otvori mi koću kući kapiju! Kapiju mi otvori! Otvori! Otvori mi kapiju! Ajmo da sednemo. Ajmo na cigaru. Otvori mi kapiju! Miljana! Otvori mi kapiju! Odnali su da... Otvori mi tamo! Otvori mi kapiju! Otvori mi kapiju! Kapiju mi otvori! Zato što je sad shvatila tek da je ispadala budala... Otvori mi kapiju! Ja pričao, ja sam... Odliču moje ime! Aj zapali ti! Otvori mi kapiju! Kapiju mi otvori! Aj zapali ti! Kapiju mi otvori! Ne može da ti otvori kad nema dasku! Ne može zato što su odali dasku, kako da ti otvori? Eno daska tamo! Nema! Eno ima daska tamo! Ne može ta! Otvori mi kapiju! Aj, uzmi cigaro! Otvori mi kapiju! Otvori mi kapiju! Kapiju! Otvori mi kapiju! Miljana! Otvori mi kapiju! Miljana! Otvori mi kapiju! Jel nećeš kapiju da me otvoriš? Jel nećeš? Nemam čime, kako da ti... Jel nećeš kapiju da me otvoriš? Nemam čime, kako da ti... Jel nećeš, otvori mi kapiju! Kako da ti otvoriš? Otvori mi kapiju! Ajde na veliku kapiju! Kapiju mi otvori! Otvori mi kapiju! Miljana! Otvori mi kapiju! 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 Ne, otvori mi kapiju! Znači, aj uzmi din cigare. Otvori! Aj uzmi cigare. Ne, otvori mi kapiju! Šta da ti znači to? Ajde u kuću. Ne, ajde. Otvori mi kapiju! Ne muči me u kapiju i otvori! Ajmo u kuću. Otvori mi, hoće da mi otvoriš kapiju! Ajde, ne mogu. Hoće da mi otvoriš kapiju! Kad je tvoje dupe bilo u pitanju, otvarao si! Miljana! Otvori mi kapiju! Prvo mi reći, ja znači u kući. Otvori mi kapiju! Što ću biš napolje? Otvori mi kapiju! Što ću biš napolje? Kapiju mi otvori! Aj polako. Ajde. Idi, sedi. Ajde sedneš. Ajde sedneš. Otvori mi kapiju! Otvori mi kapiju! Miljana! Odvali mi kapiju! Lukica, odvali mi kapiju! Molim te! Molim te! Molim te! Molim te! Molim te, odvali! Smiri se! Odvali mi! Odvali mi kapiju! Udarit ću se ulicom u glavu! Nemoj, nemoj! Odvali mi kapiju! Nemoj, Miljo! Odvali ću glavu, odvali mi kapiju! Odvali ću glavu! Šta ti znači? Ajde, stani! Ja si bila dobro do skoro! Šta ti znači to? Nemoj da ti kući gleda neko da ti se kiraš opet. Odvali mi kapiju! Jel nećeš kapiju da me otvoriš? Nemam letu. Jel nećeš udarit ću se bubicom u glavu, odvali? Nemoj, nemam letu. Eno je letu tamo. Ti si još luči. Odvali mi kapiju. Odvali mi kapiju. Ajde, ajde, sponimo se. Odvali mi kapiju. Smijaj da opet znamo. Odvali mi kapiju. I šta će da radi? Odvali mi kapiju samo! Odvali mi kapiju! Odvali mi kapiju! Odvali mi kapiju! Hoću kući da idem, kapiju mi odvali! Odvali mi kapiju! Šta je? Kapiju mi odvali! Odvali mi kapiju! Odvali mi kapiju!
Odvori mi Gabiju! Ja otvorim glavnost, ajde. Dola zvamo. Ne ide tamo. Ajde. Ne idem, ona ne žvala, čoče. Povuko je lagano. Sad ne zna šta da radi. Pusti, ne prilazi. Pa ne prilazi. Smrdljiva te usta, jebim, klošarska. Budaletno je. Kako se ponašaš?